Prednovogodišnji period je za većinu najradosnije doba godine, ali definitivno za sve doba darivanja. Svako od nas sigurno ima bar jednu osobu koju će pokloniti ili od koje će dobiti poklon. Potraga za savršenim poklonom ume da bude prava noćna mora, ukoliko nemate vremena, novca i ideju, što najčešće ide jedno sa drugim. Praktično se do sada pokazalo provereno najbolje, što znači osluškujte svoje najdraže, možda vam indirektno baš govore šta žele da dobiju. Novosađeni se, kako smo čuli, najčešće odlučuju za praktične stvari i sitnice. Najčešće više pokloni manje dobijem, ali to mi uopšte ne smeta, važna je atmosfera u svakom slučaju. Ja poklanjam parfeme. To je nekako, mislim, najklasičnije, jer ne možete nekako pogriješiti. Unaprijed pitam šta neka moja prijateljica voli i tako. Bit će neko iznenađenje na terenu, ali ne ovako ispod jelkice kao ranijih godina. Po meni je i godišnjica braka 31. tako da od supruga dobijem ili zlato, ili sad baš sam gledala neke svarovske kristale, ali tako familiji, pa ne znam, uvijek nešto što im je potrebno za kuću. Pa retko šta poklanjam zato što nemam para, a retko šta i dobijam zato što moji prijatelji nemaju para, nažalost. Najčešće poklanjam neku knjigu. A u suštini ništa ne dobijem, tako da... Pa dobro, od roditelja, kad su pa bili mlađi, tad smo dobijali, sad više poklanjam nego što dobijem. Samo očekujemo od tetke paketić možda, to je to. To od tetke iz Nemačke. Ne znam, ili nešto od garderobe, oni žive na selu, pa onda tako uvek nešto kupim, šta im je potrebno. U novosadskim parfimerijama akcije su u toku, pa ukoliko se odlučite na standardno nepogrešiv poklon parfem, šminka, kozmetika, možete proći oko 30% jeftinije. Za one smelije koji se usude da najbližima kupe komad odeće ili čak obuću, sniženje idu i do 70%. Najviše poklona tradicionalno kupujemo najmlađima. Da li vani ili u paketićima, igračke su nezaobilazne. Ipak, da li zbog cene ili smo jednostavno došli u pogrešno vreme, radnje ovih dana nisu bile pune. I kupci više gledaju nego što kupuju. Za igračke kao da nema nove godine, retko koja je na sniženju, pa se roditelji onda najčešće odlučuju na neki komad garderobe ili slatkiše. Bilo kako bilo, ukoliko imate kome, a mi se nadamo da je tako, i naviku da poklanjate, izbor je veliki. Sitnica poput knjige, kozmetike, ukrasa ili slatkiša sigurno će uveseliti vama nekog dragoga, a vas neće puno koštati. Ukoliko ste ipak rešili i u mogućnosti se da ne štedite, komad nakita ili putovanje sigurno će nekome učiniti nezaboravnu novu godinu. Za koju god varijantu da se odlučite, ne sumnjamo da će biti najbolje.